Gost Euronews je diplomata Ognjen Pribićević, bivši ambasador Srbije u Nemačkoj i Velikoj Britaniji. Dobro večer, hvala što ste gost večerašnje emisije. Hvala na pozivu. Šta ste sada vi rastumačili iz svega ovoga? Zato što setimo se prošlog marta Versaja, kada je Evropska unija rekla ne može Ukrajina da dobije status kandidata, to je zemlje u ratu, to se na kraju ipak dogodilo. Danas deluje da nema brze trake. Da li verujete u to? To sve zavisi od daljeg razvoja situacije, ali u osnovi šta je bio cilj, kažemo, evrointegracija. Ali sad koliko je realno očekivati da Ukrajina bržim nekom trakom uđe u Evropsku uniju, mislim da nije. Opet ovo što je Teodora pomenjala, Zapadni Balkan, zemlje Zapadnog Balkana koje čekaju bi zaista mogle da kažu da bez obzira na sve, to ipak nije fair. Tako je, ne samo da nije. 24. februara, evo koliko čujemo, upravo tog dana će, verovatno, zato što je to godišnjica napada Rusije na Ukrajinu, biti uvedene ove nove sankcije. Rusija odgovara da i oni imaju plan za taj dan. Sergej Lavrov je pre nekoliko dana rekao da će oni objaviti neke svoje podatke o ratu. Da. Kako vi mislite da će proći to vreme? Znate šta, ono što sam ja od početka govorio, bojim se da će taj nevini ljudi sa kogod stanovišta da gledamo, jedna velika tragedija koja se dešava pre 20 godina, da je ovo kraj istorije, zapravo vraćamo se na ljude, na nas, na našu ljudsku prirodu koja je toliko koliko je konstruktivna, toliko je i destruktivna, koliko su ljudi dobri, toliko su i zli. Evo sad vidimo jedan užas koji, kažem, je nezamisliv i nije u skladu sa svim ovim tehnologijama koje nas okružuju i koje su zapravo trebale da donesu jednu... Žuri, zaista se žuri sa naoružavanjem Ukrajine, ne samo što predsjednik Zelenski to stalno traži, već, na primjer, Velika Britanija bude prva koja poziva hajte, naoružajte, to je rekao nedavno i bivši premijer Johnson. Zbog čega se upravo sada žuri? Da li da mi prokomentarišete jednu zanimljivu vest danas? Svi su pričali o tome da se pojavio, navodno, kineski špijunski balon iznad Amerike. Kinezi su rekli nije, to je slučajno se to dogodilo, Amerikanci u to ne veruju, ali epilog je da američki državni sekretar sada neće otići u Kinu, kao što je bilo planirano, već da je poseta odložena. Zašto je to tako? Jer deluje da bi Kina i Amerika u ovom trenutku možda trebalo da razgovaraju. Jeste. Poseta je stavljena na čekanj, da kažem. Prosto, verovatno će rezerve kada i više paziti šta izvozi u Kinu i šta se pravi. Ali, bez obzira na to, ostaje tih ogromnih jednostki društveni proizvod. Tako da, zapravo, ekonomija i novac su osnova svega. Ključni. Hvala vam najlepše što ste govorili u večerašnjoj emisiji. Bio je to Ognjen Pribićević, diplomata, govorio za Euronews sveta. Mi dalje razgovaramo o ratu u Ukrajini. Institut Henry Jackson iz Londona je istraživao kakvi su stavovi građana Srbije i Mađarske ovog istraživanja. Dobroveče, Helena. Dobro. Evo, čuli smo neke detalje i čini mi se da ako postoji neka veća sličnost u stavovima kad su Mađarska i Srbija reč, to je da su za neutralnost kada je reč o ratu u Ukrajini. Ali, dakle, i Srbi i Mađari su za neutralnost, ali razlozi su različiti. Pa, u nekoj meri jesu različiti. Rekla bih da u Mađarskoj to prosto ima najviše veze sa ekonomijom. Apsolutno, i mislim da prosto, opet ponavljam, kada je Srbija u pitanju, postoji taj jedan moment nasleđa 90. Promeni, nema tu izgleda mnogo, bar po onome što oni misle, što Evropska unija može da učini. I da li je tako? Pošto vi u stvari predlažete te neke metode politike kako bi to moglo se promeni. Ukoliko se pogledaju same cifre, one su zaista jako razočaravajuće. Dakle, na primjer, mi smo pitali 80% nacije koje podržava neuvođenje sankcija. Pitali smo ih ukoliko bi Evropska unija ubrzala. Kao što smo i slušali u poslednje vreme. A da li se vama čini da Evropska unija ima nameru, ima načina da uradi tako nešto, deluje da je prilično zaokupljena sama sobom, što se ovog prostora tiče, da zapravo pokušava samo da smanje uticaj Rusije? U ovom delu razgovora ostaćete sa nama i dalje u emisiji. Razgovaramo o jednoj drugoj temi. Talas protesta je zahvatio zapadnu Evropu. Širom Francuske više od milion ljudi se okupilo na protestima protiv reformi penzionog sistema. Velika Britanija suočila se sa najvećim štrajkom u poslednjih 10 godina. Na ulicama su bili i građani Belgije, Finske. I bili ste, živjeli ste u Britaniji, poznajete zapadnu Evropu. Da li očekujete da ovako sve ovo sažmemo u jedno pitanje, nastavak protesta u različitim zemljama, a da li što se tiče Britanije ovo ima veze ne samo sa svim što se dešava u ekonomiji, rat u Ukrajini, već i sa Brexitom. Evo, prošla nedelja je zapravo, to jest ove nedelje je obeležena 3. godina od izlaska Britanije iz Evropske unije. Mislim da štrajkove svakako možemo da nastavimo da očekujemo. Države treba... Najlepše hvala što ste bili gošći večerašnje emisije. Bila je to Helena Ivanov sa Instituta Henry Jackson.
4. februar je dan kada je rođen Goce Delč, revolucionar čije poreklo postaje jabuka razdora između Bugarske i Severne Makedonije. Ove godine godišnjicu njegovog rođenja obeležavaju napetosti na liniji Sofija-Skoplje. Više od Miloša Milića. Tamarojević je urednikom internet portala RTS-a. Radi, dobroveče, hvala vam što ste gost emisije. Vi ste pisali u jednom tekstu da je reč o beznadežno složenom sporu Bugarske i Severne Makedonije oko istorijskog i kulturnog nasleđa. Šta to znači? Mogu li ova pitanja da reše istoričari? Ovde postoji mešovita komisija i u principu nije jedina. Nije jedina. Makedonci i Bugari su formirali... Mi smo rekli da je ove godine, za razliku od protekle, pa i nekih ranijih, kad je reč o obeležavanju godišnjice rođenja Goce Delčeva, potpuno drugačija atmosfera, da je dosta napeta. Dakle, koliko je zapravo velika ta napetost, pretpostavljamo, to ima veze s ovim posljednjim događajima? Pa, politički jeste napeto. Mislim da među građanima Makedonije i građanima... Pozvali su Makedonce da ne organizuju blokade puteva i noćne straže, a Bugarska traži bezbednostne garancije za Bugare koji bi da dođu na godišnjicu. Postoji sled događaja koji je doveo do svega toga. Prvo, formiranje tih bugarskih udruženja u Ohridu i Bitolju koje nose imena po Borisu III. I Vanču Mihajlovu. Boris III. U Bugarskoj istoriče imaju različita mišljenja o tome kakva je njegova uloga bila u Drugom svjetskom ratu, ali u Makedoniji nema preterano puno dileme o tome šta se desilo. Dakle, bugarski car Boris III. Je potpisao pakt sa nacističkom Nemačkom, spasio je Jevreje. Sekretar jednog od tih udruženja, da li se tu zna šta se zapravo dogodilo, jer umeđu vremenu je bugarski parlament donao deklaraciju kojom se zapravo to osuđuje, da je to antibugarsko delovanje i provokacija. Tako. Tu uprilično nerazjašen incident. Dakle, šta znamo, znamo... Reši, postoje ovaj francuski predlog, bili su i protesti zbog toga prošle godine. Šta se s tim dešava? Pa... Peti izbor u Bugarskoj u dve godine i da možda ovo makedonsko pitanje zapravo se negde gura u prvi plan, iako ne bi moralo da bude toliko važno. U Bugarskoj, kakva je uopšte perspektiva evrointegracija Severne Makedonije? Makedonija ima jedan prilično ozbiljan zadatak, ne bi li prešla u sledeći stepen tih evrointegracija, da uključi bugarsku manjinu u ustav. Zato im treba dvotrećinska većina u parlamentu. Vladajuća koalicija to u ovom trenutku nema. Pitanje je veliko da li uopšte ima većinu u parlamentu u ovom trenutku. Dakle, poslednje te neke kombinacije su dovukle tu vladajuću koaliciju na 63, 64 od 120 poslaničkih mesta. Dakle, u Makedoniji u ovog trenutka ne postoji potencijal za ustavne promene koje bi uključile bugarsku manjinu u makedonski ustav, a istovremeno pritisak opozicije koja je popularnija u vladajuće stranke. Najlepše na ovom gostovanju. Hvala. Gost Euronewsa bio je Rade Marojević, urednik internet portala RTS-a.